Veliki i srdačan pozdrav, moje ime Sanja Ćirković i u ovom videu vam donosim još jednom anđelske poruke i vodstva kada je u pitanju potencijal jedne nedelje i ovog puta je nedelja od 10. do 16. maja 2021. godine. U centralnom mestu energetski u ovoj nedelji jeste mlad mesec u Biku. Svaki mlad mesec jeste zasijavanje nečega novog. Po prirodi imamo nagon da započinjemo nešto novo. Kako je sam bik, u stvari period godine u biku kada se zaista seje, sadi, rasađuje nešto novo, čime ćemo prehranjivati sebe i stvarati nešto čime garantujemo veću sigurnost u budućnosti svom životu. Ipak ovaj mlad mesec mislim da je onaj jedinstven koji smo živjeli ikada u svojim životima, zato što manifestacija ovog nečega što sada sejemo zavisi samo od naše vere. Mnogo je pokazatelja što se toga tiče. Naravno, imat ćete video o samom mladom mesecu, međutim, čitava ova nedelja stvara jedan mehur, energetski mehur u kome ćemo dobiti mnogo, čini mi se iz dana u dan, po različitim osnovama, evidentne dokaze onome šta verujemo i šta očekujemo od života. Zato što će se sve dešavati da zaista pitanja koje imamo otvorena, ali ono što u pozadini očekujemo i verujemo da bi moglo da bude ishod, to će nam dolaziti. A znajte da ste vi režiser svog života. I samo na osnovu onoga što zaista čvrsto verujete u sebi, možete da shvatite da čitavo postojanje, ostatak postojanja koji doživljavate, vidite kao vidljivo i nevidljivo i smatrate kao univerzum koji se sastoji od vidljivog i nevidljivog, će se otvarati samo da bi ste sve ono u što verujete mogli da živite i da vidite da vam se otvaraju potencijali da zaista ono u što verujete i ostvarujete. Jedinu stvar ću negdje napomenuti što se tiče astrološkog tog nekog pokazatelja, a to je da Jupiter ove nedelje ulazi u Ribe i Jupiter kao planeta ekspanzije, širenja, verovanja, on predstavlja naše verovanje, će zaista uneti tu ogromnu količinu, masivnu količinu energije u svest Riba, odakle zaista crpimo svoje vizije, svoju maštovitost. I kako se ovaj mlad mesec dešava pre nego što uđe Jupiter u Ribe, gde je već Neptun, to će biti znak sa dva vladara. Jeste da do jula meseca, ali od sledeće godine se Jupiter vraća i provešće duže vreme u Ribama. Sada nam je prilika da vidimo do koje mere, još uvek su nam Ribe misterija, ali do koje mere one vizije koje smo do sada imali zaista stvorile su dubok osjećaj plemenitosti koje možemo da živimo u svom vlastitom životu, ali i da iznesemo kao viši stepen lakoće kojom transformišemo ovaj svet. Kažem, jako puno veoma pozitivne i optimistične energije i ovo je pokazatelj da zaista uzvišena inteligencija želi da zaista shvatimo da nas u ovom životu održava samo optimizam sa kojim smo došli u ovo iskustvo. I ako to ne koristimo punim potencijalom, onda i doživljavamo razočarenje. To jest gajimo očekivanja koja nisu u skladu sa optimizmom sa kojim se naš život ovde održava. Za ovu nedelju ću koristiti špil karata Sacred Destiny. Ja se izvinjam da dohvatim samo od Denise Lin, koja je inače jedna šamanska energija i osetila sam da ovo jeste špil karata koji će u ovoj nedelji na pravi način dati sliku onoga kako svoje prirodne mogućnosti imamo i kako možemo da ih koristimo, to jest da ih usmeravamo da bismo ih koristili zaista za manifestaciju života koju želimo ovde u ovoj prirodi, u prirodi planete Zemlje da proživimo. Ali dodatno kartu će izvući iz anđelskog špila jer taj spektar svetlosti koji nosimo i mi u sebi uvek je onaj koji nam donosi te poruke kojima se podsjećamo na sve ono što ne koristimo još uvek,
punim kapacitetom i gde je putanja otvaranja tog potencijala. Tako da, za vas koji ste ovde prvi put, ako niste do sada pratili svoju intuiciju, izlačim tri karte koje su sve tri, su pokretna priča u ovoj nedelji i odnose se na sve nas. Međutim, kako smo mi svi zasebne strukture, potpuno jedinstvene, svako od nas kroz neki vid sopstvenog bića i negde na neka vrata ulazi u ovu nedelju. Možda već sada osjećate da li iza karte broj 1, 2 ili 3 je vaše vodstvo kroz energiju ove celine, energetske celine u ovoj nedelji. Ako ne, onda se umirite, zaustavite video, umirite se sa nekoliko dubokih udaha i jednostavno pitajte sebe. Da li iza broja 1, 2 ili 3 je vodstvo za mene u ovoj nedelji? Ako ne dobijete nikakav konkretan odgovor ili navođenje, osjećaj na jedan od ta tri broja, onda pozovite svoje anđele da uđu u vaše energetsko, u vaše duhovno polje. Oni će vas navesti na neki način. Na vama je da poverujete. Ali ako ne dobijete nikakvu naznaku, ako su vam sva tri broja potpuno ista, ništa ne možete da izdvojite, onda pomno slušajte tumačenje za sve tri poruke. Zato što u tom protoku energije jeste vaša specifična kombinacija svega onog što ćete živjeti kroz ovu nedelju. Za ovu nedelju prva karta dolazi kroz, tj. Prva poruka dolazi kroz ovu kartu. Druga, ovu. Takva je reakcija bila zato što znam koja je druga karta. I treća. Prva karta je community ili zajedništvo. Nadam se da vidite da najupečatljivije mesto, osim ovog leptira koji je negde deluje iz naše perspektive da nam je najbliže, zauzima ipak ova duga. Prvo što sam shvatila da u ovoj energiji ove karte jeste ta duga koja hoće da se izdvoji, čak što u ovom nekom nesvakidašnjem mestu da se pojavi ovako u nekoj tamnjem delu šume. Delovat će u ovoj nedelji da oni koji su prepoznali da iza karte broj 1 jeste njima vodstvo, da možda u nekim najgušćim energetskim dešavanjima, negde gde, možda čak šta u zajednicama gde se dešavaju neke stvari koje nisu baš tako svetle, lagane, ipak se dešava neko pročišćenje, neki intenzitet ili neka dinamika koja vama ne prija. I dešava se ta neka transformacija sa tom simbolikom leptira. Pojavit će se neka duga u kojoj ćete vi osetiti da pripadate toj zajednici ili možete da doprinesete zajednici na određen način da bi se osetio taj duh zajedništva na nekom višem nivou. I to je udruživanje tih nekih stabala drveta, tih nekih drveta života, da shvatimo da smo svi mi drveće na jednoj planeti i pripadamo tom jednom životu koji se odvija u ovom delu, u ovom ciklusu života na ovoj planeti. Druga poruka koja se izdvaja negde zajedno sa ovom kartom jeste da u ovoj energiji ćete vi prepoznati neki deo vaše jedinstvenosti, vaše autentičnosti koji jeste jedinstven deo koji, bez koga ne može ova zajednica čovečanstva ili vaša porodica ili šira neka zajednica ili neka zajednica van društva kome pripadate, prijatelji, poslovno okruženje, ne može ipak bez vas. Odnosno da vaša autentičnost, bez vaše autentičnosti vi niste adekvatni, adekvatan
i ne osjećate se prijatno da budete deo neke zajednice koje težite, kako težite da jedna zajednica izgleda, da pripadate nekoj zajednici, po nečemu ne možete dok vi niste taj autentični deo spektar svetlosti, koji daje čaroliju. I u tom nekom pogledu, kada budete osetili poziv da zaista iskoristite priliku i vi doprinesete nekom razrešenju, nečemu, da pustite svoj glas, da odigrate možda po prvi put ulogu svoje autentične prirode, tada ćete vi rasvetliti taj spektar duge kojima pružate priliku da i drugi budu autentični delovi sebe i pokažu sebe u tom svom jedinstvenom spektru svetlosti. Jako lepa energija i time se i gradi nova zajednica i novo jedinstvo na ovoj planeti Zemlji. Možda ćete po prvi put osetiti da je vama data uloga da budete začetnik izgradnje potpuno novog zajedništva na ovoj planeti. Druga karta jeste stillness i ovo je u svakom pogledu, iako je ovde labud, sa svom svojom gracioznošću, ovo je energija kojom zrače bikovi. Oni su mir u svakom pogledu, ali toliki stepen mira verni su tom miru jednom mestu u sadašnjem trenutku da ne žele ništa da promene. Oni ne žele da razvuku, oni žele da razvuku taj sadašnji trenutak. Međutim, svi koji ste prepoznali da iza karte broj 2 jeste poruka za vas i vođstvo za ovu nedelju, vi u stvari ste pozvani da jednostavno u svakom trenutku izaberete da vidite gracioznost tog jednog sadašnjeg trenutka i umirite se u tom delu. Znači, bez obzira ako se dešava, kako je dešavanje, da li je suviše entuzijastično ili je suviše nervoze, pronađite gde je taj jedna nit energetska koja u stvari, jer sve je uvek u harmoniji, svaki trenutak je u harmoniji. I tamo gde vidite da je nervoza, tu je prisutan i mir. Samo više pažnje poklanjamo nervozi. Dajte sebi dopuštenje da znate gde je ta linija mira, mirnoće u vama, koja će očitati i u kom delu tih nekih dešavanja koje su manje prijatna, postoji taj jedan deo gde vi možete da postojite sa tom nekom gracioznošću koju možda nikada niste osetili. Ili možda nekada i jeste, pa ste iznenadili sebe, ali ovo je nedelja da to praktikujete. Da izaberete mir, onakav kakav vama odgovara, i da ga produžite na čitavu ovu nedelju. Što ne znači da ćete živjeti apsolutno u jednom mestu. Ne, vi nosite taj mir i budite vi taj mir koji ćete širiti gde god da se krećete. Što mnogi misle da je bik onaj koji samo u jednom mestu sedi. Da oni imaju tendenciju da kada ne znaju da nose svoj mir i da snagu koju imaju da sa time zrače i emituju mir koji nose u sebi, oni onda imaju tendenciju da sede u jednom mestu gde su pronašli mir u obliku koji misle da je jedini moguć. Ali ovo je prilika da zaista naučite da nosite svoj mir i da ga emitujete. I treća karta jeste vođstvo. Leadership. Oni koji su osetili da je karta broj 3 ona koja njima donosi vođstvo, pruža im se prilika da shvate na koji način još nisu ovladali da budu vođe sobstvenog života i za to će vam se pružati prilika. To sad može da bude zaista širok spektar onoga što svako od vas nije negde još ovladao. Međutim, obratite pažnju. Koliko možda ono što sada kada slušate o opisu ove karte, već znate gde ono gde vi jasno biste želeli da vi vodite sopstveni život na drugačiji način. I znate da tu imate još nekih mana, još uvijek zabušavate malo, tražite prečice,
odbijate da prihvatite neke savete, pa da probate kako može nešto da se uradi. Držite se apsolutno nečeg što je već naučeno. E, to je upravo ono što zašto će vam se pružiti prilika tokom ove nedelje da naučite drugačije da vodite svoj život. Ali znajte da je to nova putanja vaše vlastite slobode. Onda kada naučite nešto malo više, onda kada probate nešto drugačije, dajte sebi putanju izgradnje nove mudrosti u praksi. Da praktikujete malo više mudrosti sa kojom vi postajete sposobniji lider. Lideri nisu oni koji su rođeni i postoje kao takvi. Oni su oni koji konstantno uče. I ove putanje kojom učite, na koji način vi postajete otvoreni, da znate da vi evoluirate konstantno, vaš život evoluira i morate konstantno da učite i praktikujete nove stvari kako biste stalno održavali sebe u kontinuitetu jedne kondicije, da svo ovo brzo vreme promjene i transformacije možete da pratite na svaki mogući način. I ovo je jako lepo putanje u kojem stupate u protok. Imam osjećaj da za ovu kartu mnogi će uhvatiti taj jedan protok energije i shvatiti kako ih navode sve. Sve ono što se pojavlja u vašem životu će vam pokazivati da vi možete da budete još veći vođa, još čvršći vođa, još odlučniji. Mislim da i samopouzdanje se ovde gradi za vas koji ste prepoznali za karte broj 3 je vaše vođstvo. Sve tri karte zajedno. Moram prvo ja da ih pogledam, ja se izvinjavam. Zajednička energija jeste da u ovoj nedelji pruža nam se svima neka nova čarolija zajedništva, odnosno ili ćemo osjetiti da pripadamo zajednici na neki nov način, ili će se roditi neka nova mogućnost da budete deo neke zajednice, da dobijete podršku neke zajednice, na neki čudan način i doživljavate transformaciju. I time steknete nov osjećaj mira, one neke stabilnosti u miru, jer znate da ste tome težili, da je to nešto što ste oduvek, kao da vam je to oduvek bilo potrebno, a sada se to čarobno pojavljuje. U stvari, baš mir koji ste imali u odnosu na ono čemu ste težili i ljubav sa kojom ste gajili, jeste stvarala ovaj trenutak u kome se pojavljuje ta neka zajednica gde znate da zaista postoje oni sa kojima delite iste vibracije, gde pričate istim jezikom, ne morate sebe da objašnjavate, gde postoji razumevanje, gde vas ljudi čuju, vide, primećuju, znaju ko ste. Što ne mora da znači da neće biti vaša porodica. Što neće značiti da ne mogu tu da budu ljudi sa kojima radite. Nešto u vama se promenilo da vi nosite sa mirom u sebi i onda počinjete da živite drugačiji mir sa većom gracioznošću. I pružava se mogućnost da vidite kakvo lidersko mesto, to jest na kom mestu vi postajete neki čvršći, odlučni vođa svog života. Ali tu morate još malo da ovladate nekim elementima. Ali sa ovom energijom, znajte da ćete sigurno imati tu protočnu energiju i osjećati da je sada lako da budete vođa svog života. Jer će raditi energije za vas. Kažem, dolazit će sve. To je osnovno što sam osetila, jeste da sve što se bude dešavalo ove nedelje bit će nam jasnije, da dolaze samo zato što mi imamo određenu težnju sa koje emite. Možda nismo nikada napisali, nismo se molili svesno, zvanično, nismo tragali za tim, ali smo emitovali. Svaka težnja koja živi u svakom od naših srca, da negde unesemo malo više lepote i da imamo želju da to živimo, već privlači sve iz univerzuma da bi nam otvaralo mogućnosti da to počnemo da gradimo. Znači, ono što zasejete ove nedelje, kao težnju da to živite do kraja ove godine, sledeće godine ili za 3 meseca, sve će se otvarati pred vama da bi vas vodilo ka ostvarenju toga. A ove nedelje će vam biti jasnije
da mnoge lekcije nismo naučili i da moramo da bismo manifestovali ono što imamo kao težnju, kao želju, kao viziju. To će nas voditi da imamo taj prirodni, da shvatamo prirodni proces našeg rasta da bismo mogli da iznesemo neku manifestaciju u život. To jest da je proživimo na svaki mogući, na svakom mogućem nivou našeg postojanja. Tako da ovaj protok je zaista jako lep da bismo bili vođe svog života i shvatili da smo mi vođe svog života onda kada smo svesni ko kreator realnosti koju živimo. I anđeli, ono što nam donose za ovu nedelju, morat ću lepo da promešam. Osjećam da će anđeli svima nama jako puno da doprinose, da održavaju na neki specifičan način našu svest i otvorenost, da možemo da shvatimo kako se odigravaju ove energije i da ne upadamo ponovo u zamke i iluzije da je nešto nepravedno ili slično. Božansko vreme, rekla sam, tajming. Da li može lepše? Pokušavam da stavim da možete da vidite lepu kartu. I to je... Ovo je trojka, 12-ica je trojka i to je energija Jupitera. Naglasila sam od svih planeta samo Jupiter, tako da vratite možete na ono što sam rekla za Jupiter. Pročitat ću vam poruku na karti. Za sve što želite da stvorite i ostvarite, potrebno je božansko vreme. Krenite. Malim koracima u akciju. Mi, anđeli božanskog vremena i prostora, odmah ćemo doći kada nas pozovete da vam pokažemo put. Vodit ćemo vas ka novim mogućnostima i realnostima da realizujete nove, blistave ideje i projekte izrasle iz eteričnog vremena. Ako vam izgleda da stojite u mestu, ne brinite, već strpljivo čekajte pravi trenutak, a dotle mi ćemo stvoriti potrebne uslove. Možda bi bilo dobro da pitate prijatelje i bližnje za savjet, podršku i pomoć dok mi radimo svoj deo posla i kreiramo vam novu putanju, tj. Novi put. Ovo jeste onaj eterični deo, dve konstante koje imamo. Jedine dve konstante koje postoje u univerzumu jesu prostor i vreme. Ali mi očitavamo prostor kroz vreme. Kako protiče vreme. I ovde možda jeste taj deo, taj element koji sam naglasila da samo naša vera u viziju koju smo već negde videli će nam davati sliku onoga koliko nam sve izlazi u susret. I da zaista u pravom trenutku kad smo mi spremni za nešto, nam ponudi odgovor na neko otvoreno pitanje, otvaranje nekih vrata za koje smo spremni da kroz njih prođemo i da zaista nešto uradimo, da se udružimo s nekim, da pružimo nešto od sebe. Šta god da jeste i, kažem, kroz koji god portal da uđemo u ovu nedelju, sve će nam pokazivati da smo za nešto spremni, da počnemo, ali koliko verujemo u ono što počinjemo, koliko verujemo da ta energija koja konstantno pulsira u nama, nema veze kako nam sliku daje, koliko jasnu sliku onoga što zaista kao krajnja destinacija predstavlja, mada to i nije toliko bitno, jer krajnja destinacija ne postoji kao ta početna vizija, jer mi na početku ne znamo. Nijedan mama i tata nisu imali prvo jasnu viziju kako će izgledati beba pa da je prave. Eto, to vam je ono nešto što jedino mogu da vam kažem sad u ovom trenutku, a tako jeste. Ali onoliko koliko ljubavi u tih 9 meseci zaista uliju taj projekat i ne razmišljajući kako će boju očiju, kose, koliko će biti krupna beba, koji će biti obim glave, dužina, butne kosti i slično. Važno je da je tu ljubav i da rađe nov život. I zato sam negdje i stavila drvo života na sebe, jer sada zasejavamo novo seme iz koga raste neko naše novo drvo života, koje nam je namenjeno da ga živimo u toku ovog životnog ciklusa koji je duša odabrala.
I ovdje vas pozdravljam, želim vam svako dobro, a naravno za sve nešto više specifičnije možete da dobijete u sekciji članstvo, gde za svaki zodijački znak sam već odradila video za ovu nedelju, a naravno veoma brzo očekujte i video za mlad mesec u Biku. Želim vam svako dobro.